pad. Evo, to mi je sinoć pokazio. Ova breda će da se slame. Ovde ne može se živi. Gospodje! Gospodje! Mogu da uđem? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Zdravo, lepotice. Što si ljud? On se ne utio, nisam ga broj po čarapi. Je to devojčica? Muško. Muško? Da. Kako se zoveš? Petar. Petar. Nije ta, nije ta. A ta je, da. Čekaj, mamu čarapi haptuka. Nije ta cipel. Da, ne. Nije patik. Čarapke, stani. Čekaj, čarapke prvo. A beba? Probudila se. A. A ti? Koliko imaš godine? Kako se zvaš ti? Alo, podigni glavu. Vazetuše. A, ona je bila sinoć. Da. Tamo i sad spustila glavu. Šta sam rekao? Kaži mami šta sam rekao. Pa da ne... Hm? Da ne budem še da se ne pogubi. Znate da tamo možete padnete sa te gume? Znate da je nišava velika? A ti? Da. Jesi dobar? Da. Da. Hm? Da. Gde spavkaš ti? Pati. Gde spavkaš? Tu ili tu? Da. Tu. A ti gde spavkaš? Isto tu. A oni svi, deca, spavaju tu? Ovako ili... Sve pravo. Hm? Sve pravo. A ti gde spavkaš? Kristina? Isto. Viš da sam zapamtio, Kristina. A ti kako se zoveš? Kako? Petar. Petar. Da. Bravo, kralj Petar. A ti kako veš? Aleksandar. Nemoj da se stidiš. Nemoj, to što je bilo juče, više nećemo, jel tako? Pogledaj me. U oči me gledaj. Više ne. Možete da pecate, ali sa obale. Na gumu da se penjete nikako. Pa ja nisam, on je se peo. Važi? Kako beš, bata ili seka? Muško. Bata, mali batica. Mali batica, mali. Jesi dobar? Jel ga čuvaš ti? Da. A? Da. Sinoć sam bio po mraku. Da. A kad pišeš domaći zadatak, gde pišeš? U svesku. Hm? U svesku. Da, ali gde sediš? Nigde. Gde sedi kad piše domaći? Na stol. A, na stočić. Mm. Pa kako stavite onu bateriju? Pa ona stavi lampicu nu, na čelo i kad dolazi... Stavi lampu, škole. Gde je lampa? Evo je. Ajde, pokaži mi kako pišeš. Da vidim. Ajde. Evo. Bože. Sredila si frizur. Nema ga. Ha? Nema ga. Nema ga, dobro. Pa garant utišu negdje za vas. Čovjek ga zvao. Znači, kada ti tu čičava? Sa moj torbom. Idem sobu, bre. Gde ti je to? Ova soba tamo nije sigurna. Nije, samo što ne padne. Nije, nije. A ovo... Utišu jutro zaradi. Molim? Otišao od jutra da radi. Pozvao ga jedan čovjek u drva da ide. Cele noći su, išli, su radili? Bio je po flaše i prodali smo od jutra si, kupili smo za hranu i došao jedan čovjek, kaže, za čas samo kaže, da mu pomaga drva da se čelik voli, nisam ga lepo čuo. Ko je rekao?